Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jedan predivan kolač, svima poznat i svima već omiljen, a to je kolač sa kokosom. Kokosovi čupavci, moj omiljen lično stvarno, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Odvojit ću prvo 4 belanca, da ćemo da ih umutimo penasto sa 150 grama šećera. Ovako je puno bolje. Ja pravim ovaj kolač od 4 jaja, za dimenziju ovog mog pleha je 33 x 23, jer volim onako da mi budu kocke ne previše ni tanke, a ne baš mnogo ni debele, onako srednje. Ovaj kolač volimo svi i svi ga pravimo manje više na isti način. Samo što sam ja ranije, ne znam da li vi pravite ovaj kolač, sad se to umače u čokoladu i puter, šta ja znam. Ja sam ranije to samo provrim vodu sa šećerom, dodam jednu kašičicu, 2 kafe i tako volim taj ukus. Sad vidim da se pravi totalno drugačije. Sad ćemo da umutimo belanca i dodat ću 150 grama kristal šećera. Žumanca dodajem. Jednu kesicu vaniljinog šećera, po ukusu ko voli. Dodat ću samo 1 prstohvat soli. Ovde imam 100 ml ulja, mleko i prašak za pecivo. Sad odmah da dodam. Sad ću da dodam brašno, a nisam vam rekla da sam stavila 150 ml mleka. I ovdje sad ide oko 250 grama brašna. Onako, ova smesa bi trebalo da bude ređa, da bi nam ono bio onako sunđerast, da ne bude žilav i tvrd. Pa postepeno dodajte brašno. Ja nekad stavim i manje. Eto, to je ta gustina, znači ovako da pada lepo sa kašike. Eto, ja sam stavila 200 grama. Previše je 250, tako da ćemo ovo brašno ostatak da sklonimo. I sad ćemo da lepo sipamo. Ja sam stavila malo putera i papir. I sad ćemo lepo to da pečemo. Ovo se brzo sprema, ovaj kolačić, zato je ovako sladak i svi ga vole. Brza priprema, lagana, a stvarno lep kolač. Renu sam uključila na 180 stepeni i ovaj kolač pečemo 25 do 30 minuta. Moje će kocke, kako vidim, biti malo veće, tako da vi možete slobodno i dimenziju 30 x 40 po meni, ako volite da vam bude tanji. Jer on svakako ima da naraste sad, ali bit će to super. I da bude veći, neće niko da mu maniše. Evo, dok nam se kolač peče, tajmer radi, valjda. Mi ćemo radili tajmer. Sad ćemo da vidimo. Koliko minuta još imamo? Još 16 minuta, skoro 17 minuta. Mi ćemo sad umeđu vremenu da pripremimo onaj lep krem. Ovog puta pravit ću znači sa mlekom i sa puterom. Ovdje imam 150 grama putera, pošto ja uvek pravim drugačije, kao što sam vam rekla, ali ovog puta napravit ću ovako, pošto moji vole sa čokoladom. I stavit ću ovako nekih 100 grama mlečne čokolade i 100 grama one crne, tamne čokolade za kuvanje. Lepše je. Ovdje imam samo 30 grama šećera i 350 ml mleka. Sve zajedno stavim i stavit ću na šporet da se lepo otopi, da provri i da se prohladi i to sve. Sad ću da ti kažem da li je taj tvoj tajmer dobar ili nije. Ako nešto ostane ovdje sad, na ovo, drži se. Pa znaš. Pa dobar je. Jeste malo naraso. Dobar, nema ništa. Znači, tajmer je... Preživeo si. Tajmer je, znači, u redu. Ja, kako je mekan, kao duša. Kao sunđer. On će malo i da spadne sad, ali nema veze, ali ja ću da mu isečem sad ovu koricu da bude lepo. Sada nam se malo samo kolač prohladi, da možemo lepo da sečemo na kocke. I ovo će da se prohladi. Ovdje je spreman kokos. Ja sam ovdje stavila, koliko je ovo pakovanje, 200 grama. Ako treba dodaću još. I to je sve. Evo, prohladio se fino. Tako je mekan, fin.
Ja, kao sunđer. E sad ćemo da mu skinemo ove krajeve, da bude onako lep. Ali ćemo da pojedemo. E kako je sunđerast. Pogledajte kako je rupičast. Kao duša. A to je najbitnije kad je ovo testo dobro, onda je i kolač dobar. Jer ako bude žilav i tvrd, onda to nije dobro. Ovdje ćemo. Evo, kamerman. Ručki, sunce, ručki. Možeš slobodno sad to. Kao duša. Ali da? Kao sunđer sa šuškom. Ja mogu ja ovdje Ne možeš da umočiš, sramota. umočić. Ne može. Možeš posle. Kaže. A on voli slatko, to je jedna slatkara, ljudi. Ja to vamo ne mogu da opišem. Stvarno se vidi da je lep. Znači, ovo će Mića da poručka. A da sklonim ja ovo sad. Čekaj da vidimo kakav je unutra. A to mora da bude kao sunđer. Evo ga. Joj. I sad ćemo isto tako. Ja volim kad su male kocki. Ne volim da budu baš onako velike. Ali eto ovako prilike. Neki veći, neki manji, sve jedno. Ja mislim da je caka uopšte za biskvite, znači prvo uvek da umutimo belanca, a onda da dodamo žumanca. Kad mutimo odmah jaja, a ne odvojimo belanca od žumanca, onda dobijete uvek nešto, bude žilavo, nikakvo. Probajte tako pa ćete da vidite koliko je to drugačije. Ovako. I sad ćemo ovako miću na male kockice. Sad ovako kad sam ih ja lepo doterala da budu ovako lepe kockice, meni su ovako lepši. Vidi, gledaj šta uradi. Zašto, Pele? Pa sve si sekla to, pa morala... Pa nisam, tebi samo stavila sam se. Ovi po sredini koji su stvarno, gledaj kako su lepo oblik sve, oni mogu tako. Što si morala sve, vi što si... A ove, pa eto Te kad mora mogu. bude, znači, kocka, znači, sve to mora pod konac da bude. Bitno da je rupičast. Vidi kako je lepo. To je bitno. E sad ćemo ovako, svaki ovaj kolačić bućnemo ovako viljuškom. Op. I ide u ovaj preliv. Onako bogato. Malo ću kašikom da pređem preko. Tako. Malo procedimo. I ide u kokos. I tu ćemo opet ovako malo prstićima da se lijepo dobija, lijepa jedna. Joj, kako je ovo sočno i fino. Evo ga. Evo ga. Ocnemo ga. I ide u čokoladu. Pa ga lijepo dodatno ovako prelijemo svud. Da bude sočan, fin. I ide u kokos. Sočan, natopljen. Ja volim kad su ovako baš puni ovog čokoladnog. Evo, kolačići su nam gotovi. Sad ćemo da isečemo ove predivne kocke. Tako je mekano i fino. Joj, pa to ne možete da sečete koliko je to nežno. Evo, vidite kako je on lijepo unutra. On takav treba da bude. Znači da ima malo okolo čokolade. A unutra da bude tako beo. Stvarno je lep. On je tako nežan, predivan kolačić. Ma to i vi pravite, vjerovatno. Ne sumnjam ja. I nema ko ovaj kolačić ne voli, stvarno. Mi prosto obožavamo ovaj kolač. I sve sa kokosom. To je jedna lepota. Evo ga. Baš je lepo. A rekla sam vam malo pre kako sam ja nekad radila. Znači sve ovo umjesto ove čokolade i ovog putera što smo sad umakali, ja sam to nekad, znači uzmem samo 200 ml vode da provri, dodam 100 grama šećera, kad to lepo provri, malo se ušpinuje, na kraj samo dodam kašičicu do 2 kafe, crne kafe za kuvanje, ovo što pijemo, tursku kafu i u to umačete. Ne znam da li ste probali, probajte, to je jedan predivan ukus. Ja više volim taj ukus nego ovaj, ali eto, moja deca vole sa čokoladom. Eto, ja se nadam da će da vam se sviđa ovo, a probajte ovo sa kafom pa mi javite. To bi bilo sve za danas i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom.